Nakon vračarskih ulica i stambenih zgrada krenula je i dezinfekcija osnovnih i srednjih škola na opštini Vračar. Počeli smo sa trećom Beogradskom gimnazijom, jednom od najstarijih škola u Beogradu, a sada je na red došla osnovna škola Sveti Sava, kaže prvi čovjek Vračara Milan Nedeljković. Mi smo evo od jedne od najvećih ovde škola Sveti Sava, osnovne škole, jedna od najstarijih škola, 930 đaka ovde ima, krenuli da danas radimo dezinfekciju, znači bit će dezinfekcija urađena u svim učionicama, svi objekti će biti obuhvaćeni kao i ovde fiskulturna sala, znači dezinficijent je bezbedan. Nedeljković kaže da na Vračaru ima ukupno 14 školskih objekata, a svaki od njih će imati detaljnu dezinfekciju hodnika, učionica, zbornica i fiskulturnih sala. Direktorka škole Sveti Sava Jovana Milenković kaže da ova dezinfekcija puno znači, kako za njene učenike, tako i za sve zaposlene. Ja bih iskoristila priliku da se zahvalim predsedniku opštine, profesoru doktoru Milanu Nedeljkoviću i gradskoj opštini Vračar. Nama je ovo od izuzetnog značaja. Hvala im što su nam omogućili da se bezbedno i sigurno učenici vrate u školske klupe. Vračar ne miruje i u stalnoj borbi sa COVID-19, kako bi žitelji Vračara, a i celog Beograda, odneli pobedu u ovoj epidemiji. Nedeljković kaže da opština Vračar i štab za vanredne situacije nastavljaju dalje da dezinfikuju ulice i stambene zgrade, kojih na ovoj opštini ima čak 2200.